ima hadis koga bilježe sabirači sunena od Ebu Horejra radijallahu ta'ala anhu, bilježi ga imam Ahmed ibn Hibban i drugi, i hadis je ispravan, da su ashabi kazali poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allahu poslaniče, mi plovimo morem i često imamo sa sobom malo vode. Kaže, ako budemo abdestili s tom vodom, kaže, bit ćemo žedni. Možemo li, kaže, abdestiti morskom vodom? Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uhu el hilu mejdeto. Kaže, more, njegova voda je čista, a ono što nađete mrtvo u moru, to je halal da pojedete. Pa im je odgovorio više nego što su pitali. Oni su pitali samo za abdest. Ali je odgovorio, jer kaže učenjaci, očekivaju da će on nakon toga doći pa da će kazati, dobro, Allaho poslaniče, a šta ako vidimo mrtvu ribu? Možemo li pojesti? Pa im je odgovorio unaprijed za ono što će šta? Za ono što će možda nakon toga pitati, što će i biti, znači, jel naredno pitanje. Neki učenjaci kažu da je ovaj hadis, da je u stvari pola znanja. Kažu, jer znanje je vezano za kopno i za more. A ovaj hadis je vezan za more. Pa kažu, on je rješio problem mora. Možeš i abdestiti, znači, možeš se i kupati tom vodom, možeš i jesti ono što je u moru. Pa kažu, on je pola znanja.